Ok, pozdrav dragi moji reci svetlosti, idemo dalje sa odgovaranjem na vaše pitanja. Kaže ovako, poštovani, nedavno sam počela da čitam Moć sadašnjeg trenutka, ali je nekako teška i nejasna knjiga. Ja nisam čitala tu knjigu. Vidim da i vi preporučujete tu tehniku, pa me zanima sledeće. Kako piše u knjizi da je samo sadašnji trenutak bitan da se ne zamaramo sa prošlosti i budućnosti? Je li to znači da prestanem da vizualiziram jer je to isto budućnost? Ili u čemu je poenta, ako mi možete objasniti, hvala vam napred, veliki pozdrav. Evo ovako. Pazi ovako. Vizualizacija. O tome mogu samo da kažem reči hvale. I mogu samo da ti 100% savjetujem i da ti preporučim da se baviš vizualizacijom, da primenjuješ vizualizaciju kao mentalnu vežbu, da se zabavljaš sa vizualizacijom, jer ti to može doneti samo i apsolutno dobro. Pazi ovako. Ono što je po meni, znači to sam u jednom od prošlih ovih videa govorila, ono što je meni loše jeste da razmišljamo o prošlosti, naravno, jer je to obuhvata krivicu i da brinemo u budućnosti jer to obuhvata strah. Ali, vizualizacija nije da ti brineš za budućnost, jer unutar vizualizacije ti ne moraš obavezno da stavljaš neke buduće scene. Znači, možeš da stavljaš bilo šta što te zabavlja. Kapiraš? Jer to se čak i preporučuje na početku, da se u vizualizacijama nikako ne bavimo recimo nekim razgovorima, nekim scenarijima koji se kao odvijaju, ne znam, ja kažem, pa on kaže, pa ti kažeš, pa se nešto dešava, pa opono, a da je to vezano za nešto što te muči u smislu da želiš da promeniš u svom životu ili nešto što je onako, kako kažemo, osjetljivo pitanje ili nešto što oko čega brineš ili nešto što je sad aktuelno u tvom životu da bi želao da se promeni. Znači, čak se u početku ni ne preporučuje da se tvoja vizualizacija bavi uopšte tim tvojim problemom trenutnim, jel? Zbog kojeg i radiš vizualizaciju na kraju krajeva. Znači, da ne uplićeš to, pogotovo da ne uplićeš neke razgovore između tebe i, ne znam, ljudi koji su upleteni u ceo taj događaj ili tvoji bližnji ili šta znam. Zašto? Zato što, pre svega, uplićeš tu neke, kako da kažem, neminovne, negativne misli, jel? Pošto si još svež u svemu tom i sve to onako u tvom, u ovom trenutku, u tvom životu onako bolno i hoćeš, prosto nezadovoljan si. I sad još kad tu, onda znaš, odmah krene um da se ono kao da razmišlja kao ja, znaš, a šta onda on kaže, onda se ti u toj vizualizaciji, umjesto se opustiš, ti kreneš da se napinješ i da ono se boriš i da nekako ono, sad se nekako zgrčiš, što ti onda možeš da baciš vizualizaciju kroz prozor. Zato ne treba da se petljaš u to. Jednostavno, znači, ta vizualizacija, ona treba da bude bilo šta što te opušta, bilo šta, bilo neka scena, znači, šta god, nešto u vezi čega nemaš ni malo otpora, shvataš? Jer ti ako sad vizualizuješ, recimo, ajde sad, na primjer, ti nemaš posao, recimo, i želiš da imaš posao, novi, ekstra posao. I sad to je nešto što te najviše tišti i najviše boli u ovom trenutku u tom životu. I sad ti napraviš vizualizaciju u svojoj glavi u vezi toga i kreneš da vizualizuješ. E sad, s obzirom na to da ti u vezi tog pitanja imaš najviše otpora, zato i nemaš posao, jel? Zato što imaš otpor u vezi toga. Kapir? Znači, vrlo je logično. Ti samim tim otežavaš sebi, jer dok vizualizuješ u tome, tebe sve to, sve ti nekako sveže i sve te podsjeća na to da ti to nemaš i svi oko tebe dokazi su tu oko tebe, razumeš da ti to nemaš i onda onako setiš se nekih razgovora sa bližnjima, da ti to nemaš, da ti nisi dovoljno dobar, ti to ne zaslužuješ, bla bla bla, sad ta emocija ti se krenu, kapiraš? A ako bi recimo seo da vizualizuješ kako ono šitaš se ono po plaži na Barbadosu, razumeš, i ono, uživaš u suncu i jedeš ananas i piješ mango i nemam pojma nija šta, razumeš. Znači, ti tu nemaš neki otpor ili sad, znači ja sad sam izlupeta, šta je ono što tebe, da li voliš da zamišljaš sebe kako voziš bicikli ili kako plivaš ili kako pevaš ili šta god. Nešto u vezi čega nemaš otpor, što nije vezano za tvoje probleme, za tvoj život, ono u smislu nešto što te muči, nego nešto što te opušta, muzika. Ja stavim sebi
muziku pustim sebi, ja tripujem uz tu muziku razne neke scene, osjećaje, više onako, nisu čak toliko ni scene, nego neki osjećaj izobiljam onako u glavi, tripujem, razumeš? Znači, ove, to je najbolja stvar. Nikada mi nije uspelo ono da vizualizujem nešto i da odmah primenjujem te neke, da vezujem situacije stvarnog života, jel za to? Nikada mi nije uspelo. Uvek kad bi to krenulo, bi mi krenuo neki taj ono razgovor u glavi, ta neka konverzacija, i uvek bi se to završilo tako što bi prekinuo vizualizaciju, osjećala bi se loše, uznemirila bi se još više, ne bi se uopšte opustila. Tako da, ovaj, znaš, to onda, pošto sam ti za to objasnila, razumeš da to nema veze da si ti sad nešto tu ovaj, petljaš u budućnosti, šta znam. To, kako da ti kažem, znači ovo što si pitao, kaže, sadašnji trenutak je bitan da se ne zamara sa prošlošću i budućnošću. Pretpostavljam da je to više, znaš, ovo što sam ti rekla, da jednostavno, znaš, ne brineš za budućnost i da ne razmišljaš i da ne vrtiš u krug ploču o prošlosti, zato što ako to radiš, onda će ti se ta prošlost konstantno dešavati. Kapiraš, ponavljaće se u tvom životu. Ove, vizualizacija nema nikakve veze sa tim. Vizualizaciju možeš da manifestuješ divnu sadašnjost i divnu budućnost, tako da je to jedna mentalna vežba koja ti pomaže da se opustiš i da ono dođeš u to neko svoje pravo stanje, ove, i da ono se osjećaš dobro i da dopuštaš u svoj život ono sve ono što poželiš. Eto, to je ono što mogu da ti kažem, tako da gledaj da što manje pričaš o prošlosti i da što manje brineš o budućnosti i da što manje odlažeš stvari, nego se ti lepo zasuči rukave, razumeš, i lati se posla sada, znači u sadašnjem momentu, ceni sadašnji trenutak, a divna budućnost će onda sama doći. Sama će se ovako, znači, razmotati ispred tvojih nogu, veruj mi. Samo se posveti sadašnjem trenutku i pokreni se sada. A vizualizaciju radi svakako, jer je to jedna predivna vežba koja je meni lično donela izobilje u svakom mogućem smislu. Eto, to je to. Ako niste do sada, subscribe-ujte se na ovaj moj kanal novi. Ove, imam i novi kanal o afirmacijama, pogledajte i to, budite u toku, pratite me na Google+, na Twitteru, dođite na forum, na sajt, na Face i ove, vidimo se uskoro. Ćao!